ona je... Dobar dan! Ti već znaš srpski, a? Iz Irske. Malo. Malo, bravo. Mi svi pričamo ovde na srpskom, srpsko-engleskom jeziku, da. Neka mešanja. E, pa ajde. On će pa da prevodi. On će da prevodi, pošto on... Zdravo. Zdravo. Kako se zoveš? Kjara. Odakle si? Ja sam iz Sicilije. Sa Sicilije? Iz Italije, da, da. Gde si došla? Znaš gde si došla? Te, malo razumem. Ovo, gde si ti? You are here. You know, where are you? Of course, naravno. Wow, bravo. Mi smo u Dokinci. Dokinci? U Srbiji. Srbiji, Pirot. Da, da, da. I kako ti sveđa ovde? Kako je bilo? Odlično. Ja volim ljudi ovde i volim Srbiju također. Šta ti se ovde posebno dopalo osim ljudi? The deal. Please, translation. What do you like help. In here? Yeah, help. Except people. What do you like in here except people? Prirodno. Prirodno. Priroda. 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 Reka. Reka, da. Da ti šapnem šuma. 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 Forest. Tako će. Ili si napravila kontakt neki kući, šta si rekla? Ja sam ovde, super je sve. Did you tell someone in home? Da. I'm having great time here and da, something da. Like that. Mami. I šta si rekla? Alo, mama, okej, sve? Da, da. Yeah. Hrana? Dobra hrana. Dobra? Da, da, da. Piće? Šta se pije? Pivo? Pivo, rakija, vino. Dobro, vino, dobro, vino. Da. Kad idete, go? Kad? Kad? Where or when? When? 16. Još malo? Da, da. Žao? Da, žao. Tužno, da? Tug, bravo. Ok, hvala ti. Jesi našla ovde drugare neke? Molim. You find some friends here. Ćao. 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 Ajde da čujemo tebe. Ćao. Ćao. Jel ti znaš malo srpski? No. Ništa. No. Ništa. On će da pomaže. Zdravo. Zdravo. Kako se zoveš? Gabriela. Odakle si Gabriela? Makedonija. Makedonija. Odakle bre, devojče? Makedonsko. Od Skopje. Od Skopje. Jel bila pesma Makedonsko devojče? Kako? Makedonsko devojče, jel bila pesma ovde? Da, se pevalo? Da, da, sikuješ, da, da. Jel tako, koliko vas ima iz Makedonije? Četvorica. Četvor. A ona odakle? Irska. Kako se zove? Učinji. Priđi bliže malo ti Makedonsko. Veniša. Ja sam Veniša. Ti si Veniša, da. Dobro, prvi put si u Srbiji? Are you first time in Serbia? Is this your first time in Serbia? No, I've been to Belgrade twice, but it's my first time in Stara Planina. Aha, da. Bila je jednom u Beogradu, ali... Once in Belgrade? Twice. Dva puta u Beogradu, ali ovo je, joj je prvi put na Staroj planini. Šta ti se ovde dopalo najviše? What onako, is the most you top lista. Here? Top list. Top list. The flowers. Cveće. The people. Ljudi. The river, I just went swimming. Reka sad je bila da pliva. E se kupala? Da, climbing the mountains. Kačuvanje po planini. Aha. Vazduh. The air, okay. So clean. Hrana? Jako je čist. Isto. The food. Yeah, very good. Šta voli? Šta ti se dopalo ovde? Šta je zavolelo ovde da jede od naše hrane? Od hrane? Aha. Šta imate? Šta jedete? Pa jedemo najviše čorbe i tako, više prirodna i tradicionalna hrana. A, dobro. Hajde da čujemo šta je se dopalo. What food you like the most from here? The riba and the kupus. Riba? And kupus. Kupus. Kupus? Yeah! Oh, bravo! Odlično. Još malo dana ostalo. There are a few days left. Je li imala kontakt sa svojima? Did you contact your parents? I have no signal. Nema signal. No, nema signal. But I'll see them on Thursday. Ok. Da, ona će da ih vidi na utrk. Ok. A da, četvrtak. Thank you. Hvala. Hajde, da čujemo tebe. Ćao. Ćao. Da čujemo tebe, tvoj utisak. Vaš četvora. Hajde, nabrojite mi odakle sve iz Makedonije, četvora. Dvoje iz Skoplje, dvoje iz Velesa. Da. Iz Velesa, ti si?
Ja sam iz Skoplja. Iz Skoplja, super. Da. I kako je bilo ovde? Jeste prvi put ovde? Odlično. Da. Ajde malo bliže da mogu da čujem oboje. U ovo selo smo prvi put, a prošle godine smo bili u Temskoj. I... A, bili ste u Temskoj? Da, da, da. Sad je u Temskoj. Da, da, da. Tako ali da samo za biolozi je ova godina. A ovo sad jeste u okviru vaše struke nešto radili? Ne. Pa ne. Samo odmarali? Ne, pa, nismo odmarali. Ne, imam posebno pitanje za to, nego je li bilo baš tako kao u Temskoj, nekih istraživanja toga? Pa da, ali jest, više. Bilo. Bilo. Šta ste radili? Istražili smo istorije Dojkinca, istorije Dojkinci. Dobro. I radili smo različite projekte, mislim, radionice i... Aha, ti si šta studiraš, pretpostavljam? Stomatologiju. Oboje studiramo stomatologiju. A, stomatologiju. Odakle interesovanje za ovo? I za kako ovaj kamp? Da, kako ste došli ovde? Došli smo zato što smo bili zadovoljni sa prošlog kampa. U Temskoj? Da, u Temskoj. Organizacija je ista, organizacioni tim je bio ist. Aha. I mi smo došli... Nemanja je super, jel da? Da, Nemanja je odlično. Hrana bila okej. Niste gladni, niste žedni. Nikada, nikada. Ne, ne. Ljubav cveta, sve okej. Da. Jel u red? Sve odlično, sve. E sad kad dođe dan rastanka, šta ćemo da radimo? Hoćemo da plakaćemo malo. Plakamo. Malo, da. Pa iduće godine? Pa, nadam se da ćemo uspeti još jednom. Da... Priča na makedonskom, možete nemoj se opterećeš. Se nadam da reke dojde. Dobre, tako. A jeste bili u Pirotu malo? Pa, ova jeste... godina ne. A, jeste svraćali da vidite Pirot? Ja nisam bio ove godine. Dobro, evo je makedonska zastava, bravo. Dobro, hvala vam puno. Dođite ponovo. O, pogovezno. Ajde, čao. Samo kako se dovedete? Ti si, rekla Gabriela. Si. Gabriela, ti? Ja sam Bojan. Bojan.